prioriteti u predizbornom programu liste koje predstavljate? Pa lista je redni broj 10, suverenisti, i praktično to je centralna poruka ove kampanje. Moderna podela u svetu više nije na levo i desno, odnosno na levicu i desnicu, nego na globaliste i suvereniste. Globalisti veruju u nadnacionalne strukture, kao što su recimo Evropska unija, NATO, Svetska zdravstvena organizacija, koje onda diktiraju suverenim zemljama politiku. Suverenisti veruju u suverene zemlje sveta, u to da se narodi opredeljuju i da suverene zemlje među sobom sarađuju. Globalisti veruju u banke i globalne korporacije koje upravljaju svetom, na ljude gledaju kao na potrošače. Suverenisti veruju u slobodu ljudi, u demokratiju i u to da narod sam odlučuje sopstvenu sudbinu. Mi imamo u Srbiji globalističku pro-EU vlast, imamo globalističku pro-EU opoziciju koju predvodi Đilas, pa imamo i globalističke pro-EU zelene koji učestvuju na ovim izborima. Sa druge strane su suverenističke opcije i ova naša suverenistička opcija, to je lista broj 10 suverenisti, se sastoji od Dosta je bilo, Zdrave Srbije Milana Stamatovića i Živim za Srbiju doktorke Jovane Stojković. Kako izgleda vaš ekonomski program i kako motivisati srpsku poljoprivredu? Pa ključna stvar oko ekonomije je da nam valja razvijati domaću privredu. Mi već godinama, i bivša vlast i sadašnja vlast, ima potpuno pogrešnu ekonomsku politiku po kojoj se subvencionišu strane kompanije, i to je sa 10, 20 i više hiljada evra po radnom mestu, gde im se komunalno opremljuje zemljište, gde se praktično dobijaju sve pogodnosti. I Srbija polako postaje kolonija jeftine radne snage, uglavnom za nemačku industriju. Znači, pretvaramo se u jednu motačnicu kablova. Ukratko, i za jedno i drugo, rešenje, odnosno ekonomski razvoj, treba da bude baziran na domaćoj privredi. Uz to imamo i naša velike sisteme, javna preduzeća kao što su EPS, na primjer Telekom, njih nipošto ne treba prodavati strateškim investitorima, pošto strateški investitor kad dođe, on kupi tržište u stvari. Nama treba da sačuvamo i EPS i Telekom i druga javna preduzeća, ali moramo da ih profesionalizujemo, da uvedemo dobro korporativno upravljanje, da ih izvedemo na berzu i da na taj način razvijamo taj naš javni sektor. I ovde ne treba da izmišljamo toplu vodu, to već recimo radi Nemačka, to već rade mnoge evropske zemlje, treba se ugledamo na dobre primere i da te primere primenimo i u Srbiji. Ja sam bio ministar privrede od 2013. do 2014. to je neki 4 meseca, 23 dana, i tad sam pokazao da je moguće uvoditi red u privredu, da je moguće postaviti neka jednostavna pravila, jer kad se postavi taj red i ta pravila, imate nadzor, onda dobijate dobro uređena javna preduzeća koji mogu da budu konkurentni svakom privatnom sektoru. Koje su po vašem mišljenju neophodne mere koje je potrebno sprovesti kako bi se poboljšao životni standard građana i smanjila nezaposlenost? Pa znači, ključ toga je u ovom prethodnom pitanju, a to je ekonomski razvoj. Neke stvari koje koče najviše domaću privredu su visoki porezi i doprinosi, potpuno nerazumni. Znači, na primanja na jednu platu imate negde 65% poreza i doprinosa koji se uzimaju na to što radnik odnese kući od svoje zarade. To je jedan nerazuman namet. Posledica tog poreskog sistema je ogromna siva ekonomija. Mi negde imamo oko 30% ukupne ekonomije u Srbiji u sivoj zoni. Znači, ta siva zona je ili potpuno na crno, ili situacija gde ljudi dobijaju deo plate preko računa, a deo im se daje na ruke. Razlog za ovo je ovaj potpuno pogrešan poreski sistem. Način da se to ispravi je da se napravi reforma poreskog sistema, da napravimo jedan progresivan poreski sistem. Ako zarađuješ malo, plaćaš mali porez, što zarađuješ više, plaćaš više. I to je jedan sistem koji postoji u svim uređenim zemljama u svetu, znači ne ovaj retrogradan koji imamo kod nas, nego jedan dobar poreski sistem. Kad to uvedete i smanjite poreze i doprinose za pola, za male, za freelancere, za preduzetnike, i onda ta poreska stopa raste na više, onda ste napravili sistem u kome se nikom ne isplati da izbegava porez. Na koji način unaprediti neke od ključnih oblasti poput zdravstva i obrazovanja?
Pa sad, da krenemo od obrazovanja, pitanje obrazovanja je pitanje budućnosti nacije. Znači, investicija u obrazovanje je dugoročna investicija koja se vraća. Međutim, nedostatak investicije u obrazovanje je nešto što će vas dugoročno koštati nakon 10, 15, 20 godina. Jedna od prvih stvari je koje moramo da uradimo i u zdravstvu i u obrazovanju je da vratimo dostojanstvo i prosvetnim radnicima i zdravstvenim radnicima. Njihovo dostojanstvo je pre svega ugroženo i to je mnogo gore od niskih primanja koje imaju. Ako kao društvo kažemo da nam je obrazovanje prioritet, onda moramo i da stanemo iza toga i da omogućimo prosvetnim radnicima da imaju dobar životni standard i da imaju poštovanje na poslu koje obavljaju. E sad, u reformi tog obrazovnog sistema, kad prvo od vrtića pa na dalje, treba da uvedemo besplatne vrtiće za sve roditelje, znači da sve bude o trošku države, zatim da uvedemo besplatne udžbenike. Ljudi ne znaju, danas 70% udžbenika u Srbiji štampa nemačka kompanija Klet. 70% udžbenika. U tim udžbenicima uče našu decu da je, na primjer, NATO miroljubiva organizacija koja služi za mirenje zavađenih naroda. Što se zdravstva tiče, to je vezano i za reformu poreskog sistema. Treba nam reforma u kome ćemo zdravstvo finansirati direktno iz budžeta i treba da investiramo i u nove tehnologije i u saniranje trenutnih kapaciteta, recimo u bolnicama, a i ceo zdravstveni sistem treba da okrenemo ka pacijentu, odnosno da vidimo pozitivne iskustva, na primjer Kanade i takvih zemalja, gde imate porodične lekare, koji su lekari za celu porodicu u tom prvom nivou zaštite i to je praktično temelj i osnov celog zdravstvenog sistema i mešano je državno i privatno zdravstvo, ali je zdravstvena zaštita u potpunosti plaćena iz budžeta. Znači, to je jedna sveobuhvatna reforma koja bi, ja mislim, značajno popravila stanje u zdravstvenom sistemu i to je nešto što ne treba nam ničija pomoć za to. Ovo je nešto što možemo sami da sprovedemo. Kakva je socijalna, a kakva je ekološka politika potrebna Srbiji? Što se socijalne politike tiče, dosta je bilo, kao i ove stvari koje sam do sada govorio, 2014. godine ima predlog univerzalne socijalne zaštite, koja kaže da svaka porodica bez primanja treba da dobija socijalnu pomoć iz budžeta. Na nivou Srbije napravili smo jedan obračun da bi to moglo da bude nekih 10.000 dinara po domaćinstvu plus 5.000 dinara po članu domaćinstva, tako da bi tročlana domaćinstva dobila 25.000 dinara mesečno, četvoročlana 30.000 dinara. To naravno za porodice nije veliki novac, ali je mnogo više od onoga što mogu da dobiju danas i to je nešto što budžet može da podnese. Što se tiče ekološke politike, Srbija je dozvolila da imamo zakone i da naša vlada radi u interesu banaka, velikih korporacija i njihovih investicija i profita. Rezultat toga je zatrovan vazduh, zatrovana voda, zatrovana zemlja. To direktno utiče na zdravlje ljudi. Znači, te dve stvari su direktno povezane. Mi već je poznato u svetu da kvalitet vazduha, vode i zemlje direktno utiče i na stepen oboljenja od različitih oboljenja od malignih oboljenja i tako dalje, oboljenja respiratornih organa. Prema tome, ovo je pitanje zdravlja nacije. Tu treba da uspostavimo visoke standarde i kvaliteta vazduha i vode i zemlje. Mi o ovome govorimo od 2014. godine. Još jedno pitanje je pitanje ne samo litijuma o kome se govorilo, nego i pitanje onoga što Kinezi rade u Boru i trovanje koje se tamo dešava, pa onda u Smederevu. Kod recimo kopanja litijuma, pošto tehnologija je toliko loša danas, nije razvijena, da to može da se radi na takav način da zaštiti životnu okolinu, onda taj litijum ne treba eksploatisati do trenutka dok tehnologija ne dođe na nivo da je to ne samo ekonomski isplativo, nego i može da zaštiti i vodu i vazduh i zemlju. Kakav je vaš stav o nacionalnim pitanjima, rešenje problema Kosova i Metohije, integracije Srbije u Evropsku uniju i odnosi u regionu? Pa sva ta pitanja se vežu za pitanje Evropske unije. Mi smo protiv Evropske unije. Evropska unija nije Evropa. Evropa je kontinent sa pola milijarde ljudi. Evropi pripada i Srbija i ceo naš region i Rusija. Znači, Evropska unija je jedan
je postala projekat koji radi u interesu banaka i globalnih korporacija protiv interesa Evropljana. Nakon što je Velika Britanija izašla iz Evropske unije, mi mislimo da je Evropska unija osuđena na propast. Ona je trenutno postala poligon za nemačku politiku. Na Balkanu Evropska unija je paravan za nemačku kolonijalnu politiku, gde nas pretvaraju ne samo Srbiju, nego ceo ovaj region, uključujući i zemlje koje su trenutno u Evropskoj uniji, Rumunija, Bugarska, Grčka, pretvaraju ih u svoj region izvor jeftine radne snage. Prema tome, za nas je to suštinsko pitanje. Mislimo da Srbija treba da vodi suverenističku politiku. Mislimo da se većina građana slaže sa nama. Ta politika suverenistička kaže ne mrzim nikoga, ali najviše volim svoje. Sarađujem sa svima u regionu i u svetu. Srbija je nije velika sila, prema tome treba u skladu sa tim i da svoju politiku uskladi. I ovo je pitanje, ja mislim, opstanka i ovo što se dešava trenutno u Ukrajini, gde praktično ukrajinski političari su dozvolili da postanu marionete i dvorske lude praktično stranih ambasada. Tako da ovo što se dešava u Ukrajini nije sukob između građana Ukrajine i Rusije, nego sukob između NATO-a i Rusije. I kinesko ministarstvo spoljnih poslova je najbolje, ja mislim, opisalo ovo što se dešava u Rusiji kad su kazali kad se NATO u pet talasa širio na istok do pred vrata Rusije, da li su pretpostavili, odnosno da su se uopšte pitali šta će se desiti kada jednu veliku silu saterate u ćošak. Znači, ukrajinski političari su dozvolili da ukrajinski građani postanu marionete u prepucavanju velikih sila koje se bore za geopolitičku prevlast. Prema tome, to je posledica, jedna od posledica kad predate suverenitet. Druga je, recimo, ovo celo COVID ludilo sa ovim COVID ausvajsima koji su potpuno, nemaju nikakvu zdravstvenu funkciju. Znači, jedina funkcija im je da natera ljude, da im uzme slobodu, pa da ih natera da zarad toga prihvate da prime vakcinu koja im nije potrebna. I evo sad je potpuno jasno i kod ovih vakcina da su pomagale ljudima koji su stariji, iznad 55-60 godina, da za mlađu populaciju su potpuno nepotrebne. Nema nikakvog benefita, čak imamo vrlo negativne posljedice od toga. Imamo veliki broj oboljenja srca, moždanih udara, imamo sportiste koji padaju po terenu. Znači, ovo su sve indikacije da je ovo što je rađeno u stvari rađeno u interesu farmaceutske industrije i globalnih korporacija. Sve se veže oko tog suverenizma i taj odnos prema Evropskoj uniji je takav. Što se tiče Kosova i Metohije i Republike Srpske, to je vrhunski državni i nacionalni interes za Srbiju. To je nešto oko čega bi moralo da imamo saglasnost i vlasti i opozicije, znači svih političkih činilaca. Jedna od stvari koje najviše zameram vlasti je što pored ove korupcije koje imaju, pa što postavljaju nesposobne kadrove na rukovodeća mesta, međutim, posao vlasti je da gradi konsenzus, oni to ne rade. Odnosno, dele društvo umjesto da okupljaju. I to je jedan od suštinskih problema našeg društva. Očuvanje Kosova i Metohije, očuvanje Republike Srpske pod direktnim udarom i Evropske unije i NATO pakta, prema tome u tome i treba da tražimo rešenja za našu politiku. Šta mislite o decentralizaciji i regionalizaciji? Decentralizacija je apsolutno neophodna Srbiji. Kad kažem decentralizacija, vrlo precizno mislim na spuštanje izvršne vlasti i izvornih poreskih prihoda iz Beograda na nivo okruga i opština. Znači, izvršna ovlašćenja, ne sudska vlast, ne zakonodavna vlast, nego izvršna vlast. Posebno važan deo decentralizacije je da opštine i na nivou okruga, znači delovi koji su oko velikih gradova u Srbiji, da dobiju značajna poreska ovlašćenja, da imaju izvorne poreske prihode, tako da tamo gde ljudi zarađuju, tamo se i plaća porez i tamo se i troši porez, da ne bude recimo da Beograd vodi poljoprivrednu politiku, nego da se veliki budžet Ministarstva ekonomije smanji, da on bude samo za projekte od nacionalnog značaja, a da ostatak novca u stvari bude izvorni poreski prihod na nivou lokala, jer lokali najbolje znaju
u šta i kako ulagati i šta im je potrebno, šta zahteva podršku na njihovom lokalnom nivou. Ista stvar je i za poljoprivredu. Što se regionalizacije tiče, ja mislim da je ona potpuno nepotrebna, da se regionalizacija koristi da bi se rasparčala i oslabila Srbija. Srbija ima manje stanovnika od Istanbula. Istanbul kao grad ima 16 gradskih službi. A kod nas bi da grade ne znam koliko nivoa vlasti. Znači, decentralizacija da, i to spuštanje nadležnosti izvršne vlasti i posebno izbornih poreskih prihoda, tako da ne dobije vlast u Beogradu i politika u Beogradu sve pare, pa onda deli onima kako se njima svidi, nego da to bude direktno tamo gde se novac i zarađuje. Može li Srbija da reši katastrofalno stanje nataliteta? Imate li plan za ostanak mladih u Srbiji? Ja mislim da može i to je u vezi sa svim ovim što sam govorio do sada. Znači, da bi došlo do povećanja nataliteta, ljudi koji žele da imaju decu, treba da mogu da imaju i odgajaju decu. To se pre svega tiče finansijskih stvari. Znači, naravno, neko ko je finansijski obezbeđen, to ne znači da će hteti da ima decu. Međutim, ljudi koji žele da imaju decu, ako imaju finansijsku podršku, onda će i imati decu. Danas problem nataliteta je u tome što ljudi koji žele da imaju decu kažu, ali ja ne mogu tom detetu da priuštim odrastanje, kako zaslužuje, sve stvari koje želim da to dete ima. Kako se to rešava? Pa o onim stvarima o kojima sam govorio, besplatni vrtići, besplatni udžbenici, topli obrok, onda zaboravim tad da pomenem i sekcije. Mi smo zaboravili da smo imali dramske sekcije, umetničke sekcije, pa sport je bio u školama. Danas jedino ako roditelji plate za dete dobija to obrazovanje. I kad kažem sport, ne mislim na profesionalni sport, nego na sport koji je fizičko vaspitanje, gde deca trebaju da igraju u klubovima kojim se dopadaju, ne da bi postali profesionalci, nego zato što je to dobro za razvoj svakog deteta. Evo, recimo, ovo su neke stvari koje ako država tome posveti pažnju, onda ćemo doći do rasta nataliteta. S druge strane, ako nam bude jačala domaća privreda, ako smanjimo ove poreze i doprinose, smanjimo birokratsko opterećenje, manemo se subvencionisanja stranih investitora. Oni mogu da dođu ovde slobodno, ali ne o našem trošku. Znači, moraju sami da dođu svojim novcem da investiraju. Ako sve ovo uradimo i otvorimo mogućnosti, onda će i natalitet da poraste. Što se tiče iseljavanja naših ljudi, to je direktna posledica partokratije. Znači, vlast je izgradila jedan partokratski sistem. Ne mislim ova vlast, imamo kontinuitet i ova prethodna i ona pre nje. I crvena, i žuta, i crna vlast sprovode istu politiku, gde praktično radna mesta postoje samo za partijske kadrove. Nesposobni ljudi sa kupljenim diplomama koji imaju partijski staž dobijaju da vode najznačajnije segmente društva, a mladi, perspektivni, talentovani ljudi sa znanjem, sa obrazovanjem ne mogu da dođu do radnog mesta bez stranke, pa zato i beže u inostranstvo. Ja sam siguran da kad ovo raščistimo, kad uvedemo red, kad ukinemo tu partokratiju, tajne ugovore, burazersku ekonomiju, da će to stvoriti u stvari klimu i da naša deca ne samo ostanu u Srbiji, nego i oni koji su otišli da se vrate. Jer život u Srbiji je zaista lep ako nemate egzistencijalne probleme. U svakom slučaju, ta politika uvođenja reda u Srbiji, očuvanje državnih i nacionalnih interesa Kosova i Metohije, Republike Srpske, su u stvari centar naše politike, politike liste broj 10 suverenisti i naš slogan je da Srbija nije na prodaju globalnim korporacijama i bankama. Srbija je nešto, sloboda koju Srbija ima i nezavisnost je nešto što su nam naši preci dali svoje živote i krv su utkali u to i naš posao je da to sačuvamo i da predamo budućim generacijama. Suverenisti u sebi spajaju, oni su spoj tradicionalnog i modernog i u ovom modernom svetu to je jedini način i da zaštitimo tradiciju i da sačuvamo Srbiju za sve nas. Mislimo da je politika vlasti koja kaže EU nema alternativu duboko pogrešna i da je prava politika za Srbiju da samo Srbija nema alternativu. Hvala. Hvala i vama.